brate, mnogo. Ni ovdje ništa nije bolje. Ja sam se umorio, brate. Ovako, nemoj da žuriš, umorio sam se. Tvrdo. Meko, lagno. Meko, što sam ti ja prekopao, bolite ovo. Svaka tebi čast. Lepog i dana sam zađeo. Lepo, evo. Bože. Sačuvaj Bože, majko Bože. Ene udarnici. Dobar dan, dobar dan. Šta kopaš, sino? Eto, brate, kopao neki kanal, tvrdo u pičku, brate. Nećem ti rad. Hvala, brate, izvolite. Slušaj ti kaže, ne kaže se izvolite. Kad ti ja kažem srećan rad, ti kažeš da si živ i zdrava. Kad jedeš, onda izvolite. Ali ti veselića. Ja zatrpavam ovdje. A zatrpaš, majko sveta, ovaj kopa ti zatrpa. Deve je logika, aman ljudi. Šta kopaš i šta zatrpavaš ti? Ovo ne znam, kažem ti. Šta je to problem? Šta je problem? Pa ti kopaš, on zatrpava. Pa Šta ima veze što zatrpavam? Vidi, on otkopava, ja zatrpavam. Dobro. A onaj što nije došao postaviti cevi, to je već njegov problem. Ej, Ajde.